nikad mi od bivših momaka koji su bili tako poput njega, ne kažem da su bili svi isti, ali da su bili poput njega, ličili su, znaš tako. Nikad mi nisu izgovorili takve riječi. Nikada, Marko, kunem ti se. Moglo je biti u svađu sa strane, ma ajde ti, znaš ono kako ideš tamo. Ali u realitiju ili u društvu, napolju. Ne. Stvarno ne. On se izgubio. Rekao sam onakle i danas. On se izgubio. On se zaljubio, izgubio, ali baš se izgubio. I ne znam, puko. Puko, ovaj znam li sad ljubomora na mene, ljubomora na Stefana, na sve žive. Pa njemu Stefan bio problem. Ja sam ga izvalio ono. Šta radi? Ona se ponaša isto u vezi sa mnom, isto u vezi s Dejanom. Nije isto kad se Dejan pozvodio s njim ili kad si ja. Ja ću jasno. To su iste stvari. Isteraće me odavde, nateraće me i od njih položi da se ja tučem u butama. I ja mu kažem i pred Mićom, danas kad je Mića nas sabrao tamo da priča s nama. Pošto nas Mića zvao da popričamo, jer nije važno. I ja kažem, reko Mićo, ti mene poznaješ godinama, evo. Znači, znaš. Znaju me i drugi ljudi. Ja nisam, da li ja tebi ličim na osobu koja bi ikad dozvolila da se njen muškarac pobije sa nekim zarad nje? A ti ne bi volela? Kaže Mića, ne. No. Ja bi stala, makar mene neko udario, makar ja nastradala. A on neće, ali ja ne bi dozvolila to, razumiješ? Kao što kad je bilo to za Burmu, kad je Dejan vratio i kad je rekao kad mu je rekao, znaš nešto, kad je on rekao, ajde, makar se ono. Kad sam rekla, ajde, dosta. Znači, nisam bila neko koja je, nije mi smiješao to i nije mi zanimljivo. Okej, rasprava, to okej. Kad vidim da pada klapna... Da i kuka što ti imaš komentare na sve i svašta, malo ti tvoje muke. Dobro, kod Dalila je takva, to je ona. To mu i Mića kaže, alo čovječe, kaže, ona je po trčke kao, viš ti šta ona primijetila, šta. Kaže, Mića, alo čovječe, ovo je njen posao. Samo ti kalkuliši malo, znaš, dok se ne prilagodite, poslije će sve to da ide normalno. Dok se ne prilagodite, dok ne uđete u šemu, razumeš? Dok ne osjetite jedno drugo, znaš, ti tačno po njegovoj faci, ja tačno njegovu facu znam, znaš, do trenutka tog, jer smo se, uvek smo se, mi smo se prepirali, razumeš, ono, u stavovima ovome, ali nikad se nismo uvredili. I ja jesam jednom, rekao sam mu, ti spre budaletina, on je samo pobele u trenutku, ko si nekim krenule graške, znaju da je to iz njega. Zato što se stvarno nikom nisam, ja rekao, izvedite li, pa znam da se nikad nismo vređali, znaš, i to je to bilo. Sinoć beo kareč. Kareč mu nije bio, ko pločice dole. Od pločica se nije vidio, isti ko pločice. A sve znojne iz njega ide.